Hvala. Gospodine Vojoviću. Želim samo da kažem da su meni svi glasači jednaki i da smo mi odlučili da napravimo novu stvar u gradu koji zove gradski socijalizam. To je nova stvar. Na Islandu je pre dve godine nastala. E sad treba grad da napravi inicijativu i da okupi mnogo, to jest strane firme da izbacimo i da napravimo recimo gradsku firmu za IT industriju i onda će mnogo para koje zapravo odlaze napolju iz Beograda, možemo da napravimo gradsku, tako možemo da napravimo gradsku firmu za prostituciju, možemo da napravimo gradsku firmu za recimo beležnike, za mnogo nekih stvari, ali bitno je svemu tome da u gradu sve ostaje i možemo napraviti i gradsku banku, a što je gospodin Grk rekao, pardon, ne znam kako se zovete, priča o manjina, primjer, mi možemo, naša manjina, naš glavni adut naše manjine, mi smo Vlasi. I ja zapravo mogu koristiti jako puno magije. I s tom magijom mogu da poboljšam svima ovde život u Beogradu i da mnogo bolje živimo. Samo je bitna magija. Hvala, gospodine Vujoviću, da zaključimo. Znači... Slažem se sa gospodinom iz Beogonda, ali naš program NOPA, to je nijedan pođenjeg odgovora, je svakako se isto vezuje na vazduh. I mi smo jedina stranka koja ima letelice na mlazni pogon. U suštini u Beogradu postoji velika fama oko metroa i to se decenijima priča. Možda, mislim, to vjerojatno se nikad neće ni desiti. Sad opet ove kompanije svi pričaju o tome. Ali svakako najlakše, možda za početak, cepeline da imamo i da povežemo ceo deo Beogradom. To mislim najjeftinije zato što se najmanje troši, ali svakako u budućnosti možemo se ugledati na Japan ili neke visoko razvijene države koje imaju kulturu letenja. I jako je bitno, mislim, zato što idemo, čovečanstvo ide u napredak, mi pričamo o prošlosti, pričamo isto, znači trebamo, idemo u budućnost, idemo letelice, tako mislim da isto, na primjer, policija i hitna pomoć trebaju da imaju letelice i onda ne bi bio problem u saobraćaju. Ali svakako naš stručni tim će napraviti letelice i bit će uskoro u Beogradu kad postane gradonačelnik. Hvala. Hvala, gospodine Vujoviću, da zaključimo o infrastrukturi. Mislim da, kako da nazovemo i protivnici ovde večeras, mnogo pričaju šta bi uradili, ali ja stvarno kao čovek od 25 godina ne vidim kako je to uopšte moguće. To su samo neke priče koje se već godinama dešavaju. Najviše mi se sviđa gospodin iz Beogondole, to mi je najkonkretnije rešenje do sad. Samo što mi želimo da napredimo, to i stvarno te letelice bi bile mnogo, mnogo bolje nego Beogondola. Mislim da je Beogondola baš nekako prijelazni period, ali svakako napredak. Naprimjer, želimo na Avali da napravimo jedan centar za vanzemaljce. Pošto postoje jedino u Americi, i u Rusiji delimično, ali kod nas može da se napravi. Kao u Beogradu bi prvi vanzemaljci došli. To bi bilo jako dobro. Ako oni donesu svoju tehnologiju, mi pričamo ovde o gondoli, a možda će vanzemaljci doneti neku svoju mnogo bolju tehnologiju, možda će mnogo brže sve ići, možda ćemo se teleportovati, možda ćemo tako neke stvari raditi. Dok vi pričate neke najobičnije stvari, mi treba da pričamo o budućnosti i o dalekoj budućnosti. Sad što je, nije bitno. Hvala. Pred početka emisije ovako rekao, pošto nas sluša cela nacija. Vi kao urednik ste napravili grešku. Skupili ste ljude ovde koji su posledice politike koju vodimo. Oni koji su zajedno napravili ovo, stavili ste zajedno da se ližu i da se ništa ne zna šta se radilo i kako se, da sakriju jedan drugom krađu. Ja ovde slušam vanzemaljcima. Molim vas, uozbiljite emisiju. Ovo nije Baba Vanga emisija o vanzemaljcima i vražbinama. Ovde se radi o životu i smrti. Hvala, gospodine Sanduliću, gospodine Ćiriću. Pa rekao sam malo pre, sviđaju mi se te ideje. Fantastične su ideje. Pa čak i vanzemaljci. Uz dužno poštovanje postoje kolege koje su izgleda promašile redakciju. Mislim da su trebali da odu u jutarnji ili dečiji zabavni neki program. Jer posle toga izgubimo i volju da pričamo o svemu. Znači, pričamo o životnim stvarima, neko priča o vanzemaljcima. Ne vidim uopšte... Poentu svega toga.